Predsednik je istakao da je Srbija zemlja u kojoj ne dominiraju interesi tuđih stranih službi gde se ne radi o njihovom interesu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da poseduje snimak dela svojih prisluškivanih razgovora na kojima se čuje zvono telefona i cijeli razgovori koje je imao. Ako je potreban veći dokaz od toga da je prisluškivan, očekuje da mu se kaže, ali se sam neće baviti tim pitanjem, već to prepušta, kako je rekao novinarima u Lađerku, nadležnim srpskim organima. Čuvam te snimke i neću vam to dati jer neću da rušim svoju državu pošto verujem u njihovu čast i poštenje ljudi u ovoj zemlji i verujem da im strani interesi neće biti ispred interesa Srbije, naveo je Vučić. Uveren je da će nadležni taj posao uraditi u skladu sa zakonom. Neću time da se bavim, naša država postoji za razliku od drugih koje postoje samo na papiru i kojima rukovode strane službe. Srbija je jedna od retkih nezavisnih država i time može da se ponosi, poručuje Vučić. Dodaje da to samo govori da određeni ljudi ne zaslužuju značku koju imaju. Ističe da je Srbija zemlja u kojoj ne dominiraju interesi tuđih stranih službi gde se ne radi u njihovom interesu.